Glava 9. Velika reka. Frodo je probudio Sam. On otkri da leži dobro umotan pod visokim drvećem sive kore u jednom tihom zakutku šuma na zapadnoj obali velike reke Anduina. Bio je prespavao noć i sivilo jutre ležalo mutno među golim granama. Gimli je bio zaposlen oko jedne vatrice u blizini. Kretoše ponovo preno što se sasvim razdanilo. Nešto je veći deo družine gorljivo žurio ka jugu. Oni su bili zadovoljni što odluka koju moraju doneti najkasnije kad stignu do Raurosa i ostrava Tindrok još leži koji dan ispred njih i puštali su reku da ih nosi sobstvenom brzinom bez ikakve želje da hitaju prema opasnostima koje su ležale dalje, ma kakav pravac su usvojili na kraju. Aragorn ih je puštao da plove niz tok kako hoće, čuvajući njihovu snagu za buduće napore. Ali zahtevao je da se kreće rano svakoga dana i putuje do duboko uveče, jer je osjećao u srcu da vreme izmiče i bojao se da mračni gospodar nije besposličio dok su se oni zadržavali u Lorijenu. Ipak ne videše nikakvog znaka od neprijatelja toga dana, a ni sledećeg. Sumorni sivi sati proticali su bez događaja. Dok se treći dan njihovog putovanja lagano vukao, predeli se postepeno izmeniše, drveće se proredi, a zatim sasvim iščeze. Na istočnoj obali njima sleva videli su duge bezoblične kose kako se protežu naviše u daljinu prema nebu. Izgledale su mrke i presahle, kao da je vatra prešla preko njih ne ostavljajući ni jednu živu vlat zelenila. Neprijateljska pustoš, ni slomljenog drveta, ni istaknuto kamena da ublaži prazninu. Stigli su do mrkih zemalja koje su ležale, ogromne puste između južnog dela mrke šume i brda Emin Muila. Kakva pošast ili rat ili zlodelo neprijatelju su tako sparušili čitav taj kraj, to čak ni Aragorn nije mogao da kaže. Na zapadu njima s desna, zemlja je takođe bila bez drveća, ali ravna i na mnogim mestima zelena od prostranih travnih dolina. Na ovoj strani reke prođoše prašume velikih trski, tako visokih da su potpuno zaklanjale pogled ka zapadu, dok su mah čamci prolazili šušteći duž njihovih drhtavih ivica. Njihove tamne svenole perjanice svijale su se i ljuljale pod lakim hladnim vetrovima, šumoreći meko i tužno. Tu i tamo, kroz razmake, Frodo je uspevao da uhvati iznenadne prizore zatalasanih livada, a daleko iza njih, brda u zalasku sunca i dalje, na kraju vidokruga, jednu tamnu liniju gde su marširali najjužniji redovi maglenih planina. Nije bilo nikakvog traga od pokretnih živih stvorenja izuzev ptica. Njih je bilo mnogo. Male koke zviždale su i pijukale u trskama, ali su se retko videle. Jednom ili dvaret putnici su čuli zalet i lepet labuđih krila i pogledavši naviše, videli veliku falangu kako protiče nebom. Labudovi, reče Sam, i to još moćno veliki. Da, reče Aragorn, i to su crni labudovi. Kako prostrana, pusta i sumorna izgleda sva ova zemlja, reče Frodo. Ja sam uvek zamišljao da kad se putuje na jug, postaje sve toplije i veselije, dok se zima ne ostavi zauvek iza sebe. Ali mi još nismo otišli daleko na jug, odgovor je Aragorn. Još je zima, mi smo daleko od mora. Ovde je svet hladan do iznenadnog proleća i još možemo ponovo imati snega. Daleko naniže u zalifu Belfalasa, kako me Anduin teče, toplo i veselo možda, ili bi bilo da nije neprijatelja. Ali rekao bih, mi ovde nismo više od 60 liga južno od južne četvrti u tvom okrugu, stotinama dugih milja udaljenom. Ti sada gledaš jugozapadno preko severnih ravni Ridermarka, Rohana, zemlja gospodara konja. Ubrzo ćemo doći do ušća Limleta, koji teče naniže od Fangorna da suli u veliku reku. To je severna granica Rohana od starih vremena, sve što leži između Limleta i Belih planina pripadalo je jahačima od Rohana. To je jedna bogata i prijatna zemlja, a njenoj travi nema premca. Ali ovim zlim danima narod ne živi uz reku, niti često jaše do njenih obala. Anduin je širok, pa ipak orci mogu izbaciti strele daleko preko struje, a u poslednje vreme, kažu, usudili su se da pređu vodu i napadnu stade jergele rohanske. Sam je usplahirano gledao s obale na obalu. Drveće mu je ranije izgledalo neprijateljsko, kao da daje utočište tajnim očima i opasnostima u zasedi. Sada je želeo da je drveće još tu. Osećao je da je družina previše otkrivena ploveći tako, u malim otvorenim čamcima, sred krajeva bez zaklona, na reci koja je granica rata. Sljedećih dan dva, dok su napredovali nošeni postojano ka jugu, ovo osjećanje nesigurnosti zahvatilo je celu družinu. Čitav jedan dan prihvatili su se vesela i hrlili napred. Obale su promicale pokraj njih. Ubrzo reka se proširila i postala plića. Duge kamenite obale ležale su na istoku i bilo je šljunčanih sprudova u vodi, tako da je bilo potrebno pažljivo krmaniti.
Mrke zemlje dizale su se pustim visoravnima, preko kojih je strujao leden vetar s istoka. Na drugoj strani livade su postale talasastih umovi svenule trave usred predela baruštine i bokorja. Frodo zadrhta misleći na travnjake i vodoskoke, jasno sunce i blage kiše Lotlorijena. Bilo je malo razgovora, a ni malo smeha u čamcima. Svaki član družine bio je zauzet sobstvenim mislima. Srce Legolasovo trčalo je pod zvezdama jedne letnje noći na izvesnom severnom proplanku sred bukovih šuma. Gimli je u mislima dodirivao zlato i pitao se je li ono dostojno da se iskuje u skrovište za gospodaričin poklon. Veseli i Pipin u sredini čamca osjećali su se nelagodno, jer Boromir je sedeo gunđajući samome sebi, ponekad grizući nokte, kao da ga proždiru neki nemiri sumnja, ponekad grabeći veslo i terajući čamac do blizu Aragornovog. Onda bi Pipin, koji je sedeo na prednjem kraju i gledao nazad, hvatao neki čudan sjaj u njegovom oku, dok je ovaj piljio napred, u Froda. Sem je davno dokonao da, iako čamci možda i nisu opasni kako su njega učili, jesu mnogo neudobniji nego što je čak i on zamišljao. Bio je zgrčan i jadan i nije imao da radi ništa osim da zuri u zimske predele kako gamižu mimo njih i u sivu vodu s obe strane. Čak i kada su upotrebljavali vesla, nijedno nisu poverili Semu. Dok se tama spuštala četvrtog dana, on je gledao unazad preko pognutih glava Froda i Aragorna i čamaca što su sledili. Bio je dremljiv i čeznuo za konačištem i da oseti zemlju pod nožnim prstima. Iznenada pogled mu uhvati nešto. Isprva je nepažljivo buljio u to, a onda sedao uspravno i protrlja oči. Ali kad je ponovo pogledao, to više nije mogao da vidi. Te noći ulogorili su se na jednom ostrvcetu blizu zapadne obale. Sem je ležao pokraj Froda, umotan u ćebad. Imao sam neki čudan san na sat ili dva pre no što smo stali, gospodine Frodo, reče on. Ili to možda nije bio san? Smešno je bilo svakojako. Pa šta je to bilo? Reče Frodo znajući da se Sam neće smiriti dok ne ispriča svoju priču kakva god bila. Od kad smo napustili Lotlorien, ja nisam ni video niti pomislio ni na što što bi me nasmelo. Nije to bilo smešno na taj način, gospodine Frodo. To je bilo nastrano. Sasvim pogrešno ako to nije bio san. I najbolje da to čujete. Evo kako je bilo. Ja sam video jednu kladu sa očima. Što se klade tiče, u redu je, reče Frodo. Ima ih mnogo u reci. Ali izbacite oči. To neću, reče Sam. Bile su to okaljke što su me sterale da se usturim se dečki. Tako da reknem. Ja sam video šta sam držao za kladu što plovi u polumraku iza Gimlijevog čamca. Ali nisam mnogo obraćao pažnju na to. Onda je izgledalo kao da nas ta klada polagano pristiže. A to je bilo posebno, kako biste vi mogli red, imajući u vidu da smo svi plovili skupa na struji. Baš onda sam video te oči, dve kao blede tačke, sjajnjikave, na jednoj grbi na bliže meni kraju od klade. Šta više, nije to bila klada, jer to je imalo lopataste noge, kao labuđe skoro. Samo su ove izgledale veće i vazdan su se zagnjurivale u vodu i iz vode. E, tad sam se ja sasvim usturio se dečki i protrljao moje oči misleći da viknem, ako to još bodne tu kad istrljam dremež napolje iz moje glave. Jer to šta god da je pristizalo je brzo i dolazilo blizu iza Gimlija. Ali da li su me te dve lampe opazile da se mrdam ili zurim, ili sam to ja došao sebi, ne znam. Kad sam pogledao opet, to nije bilo tamo. Ipak mislim da sam ufatio krajičkom od oketa, što se kaže, tamo nešto što štuče pod zenku obale. Nisam mogao da vidim niše nikakve oči do duše. Rekao sam sebi, sanjaš opet Seme Gemđi. I nisam rekao ništa više baš tada. Ali sam mozgao od onda i sad više nisam tako siguran. Na šta to vama liči, gospodine Frodo? Meni to ne bi ličilo ni na šta, sem na kladu u tami i san u tvojim očima, Seme, reče Frodo. Da je ovo prvi put što su te oči viđene. Ali nije. Ja sam ih video tamo na severu preno što smo stigli u Lorien. I video sam neko čudno stvorenje sa očima kako se penje na flet one noći. I Haldir ga je video. A sećaš li se izveštaja vilovnjaka koji su pošli za onom bandom orka? Ah, reče Sam, sećam se i više od toga. Ne sviđaju mi se moje misli, ali misleći ovo ono i o gospodin Bilbovim pričama i svemu skupa, zamišljam da bi mogao nadenuti ime tom stvorenju. Onako na pogađanje. Jedno gadno ime, Golum možda. Da, to je ono čega se ja plašim već neko vreme, reče Frodo. Sve od one noći na fletu. Držim da se šunjao po mori i našao naš trag onda, ali nadao sam se da će ga naš ostanak u Lorionu ukloniti s našeg traga. To bedno stvorenje sigurno se skrivalo u šumama pokraj Srebrotoka, motreći nas kako prolazimo. Tako nekako, reče Sam. I bolje nam je da i sami budemo malko više motreći, ili ima da osetimo neke gadne prste oko naših vratova jedno od ovih noći, ako se ikad izbudimo da nešto osetimo. I to je ono na šta sam ja navodio.
Nema nužde da uznemiravamo Stridera ili ostale noćas. Ja ću da držim stražu. Ja mogu da spavam sutra, ne budući ništa više od doprtljaga u čamcu, kako biste vi mogli reći. Mogao bih, reče Frodo. A mogao bih reći prtljaga s očima. Ti ćeš držati stražu, ali samo ako obećaš da ćeš me probuditi na pola puta do jutra, ako se ništa ne desi pre toga. U gluvo doba Frodo se prenu iz dubokog tamnog sna i vide Sema kako ga trese. Sramota je da vas se budi, prošaputa Sem. Ali ono što ste rekli, nema ništa da se kaže ili barem ne mnogo. Mislim da sam čuo nekakvo tiho pljuskanje i jedan šmrkoreći šum malko ranije. Ali čuje se mnogo takvih čudnih zvukova noću kraj reke. On leže, a Frodo sede, sklupčan u svoje ćebadi boreći se sa snom. Minuti ili časovi su prolazili sporo, a ništa se nije dešavalo. Frodo je baš popuštao iskušenju da opet legne kad jedna tamna prilika, jedva vidljiva, dopluta blizu jednog od privezanih čamaca. Jedna duga, beličasta ruka mogla se nerazgovetno videti kad se pružila i ščepala ivicu čamca. Dva bleda lampolika oka sjela su hladno kad su se upiljila unutra, a onda se digoše i zagledaše u Froda na ostrapcetu. Nisu bila više od neka dva jarda daleko i Frodo ču tiho šištenje udahnutog vazduha. On ustade vadeći žalac iz korica i okrete se licem prema tim očima. Njihova svetlo se smesto ugasi. Začu se još jedno šištenje i pljusak i tamno kladi slično obličje štučeni struju u noć. Aragorn se pokrete u snu, prevrte se i sede. Šta je to? Prošla puta skočivši i prišavši Frodo. Osetio sam nešto u snu. Zašto si isukao mač? Golum, odgovori Frodo. Ili bar ja tako mislim. Ah, reče Aragorn. Dakle, ti znaš za našeg malog tabanaša, jeli? On je tabanao za nama kroz čitavu moriju, skroz dole do Nimrodela. Od kad smo prešli u čamce, ležao je na jednoj kladi i veslao šakama i stopalima. Ja sam probao da ga uhvatim jedared vared preko noći, ali on je lukavio od lisice, a migoljiv kao kakva riba. Nadao sam se da će ga putovanje rekom savladati, ali on je previše dovitljiv vodoplovac. Moramo sutra pokušati da putujemo brže. Ti ćeš sada leći, a ja ću držati stražu tokom onoga što je ostalo od ove noći. Voleo bih da stavim ruku na tog bednika. Mogli bismo ga načiniti korisnim. Ali ako ne uspe, morat ćemo nastojati da ga se oslobodimo. On je veoma opasan. Nezavisno od kakvog ubistva preko noći za vlastiti račun, on može navesti svakog neprijatelja u okolini na naš trag. Ta noć je prošla, a Golum se nije ponovo pojavio ni kao senka. Posle toga družina se držala strogih stražarenja, ali tokom putovanja više nisu videli Goluma. Ako ih je i dalje sledio, bio je veoma oprezan i lukav. Na Aragornovu zapovest sada su veslali u dugim smenama i obale su hitro promicale. Ali videli su malo šta od toga predela, jer su putovali većinom noću i u sumrak, a odmarali su se danju, ležeći skriveni koliko je zemlja dopuštala. Tako je putovanje teklo bez događaja do sedmog dana. Vreme je još bilo sivo i natušteno, sa istočnim vetrom, ali kako je veče odmicalo, nebo prema zapadu se raščisti i jezerca slabe svetlosti se otvoriše među sivim obalama od oblaka. Tu se beli luk mladog meseca video gde treperi u tim dalekim jezerima. Sem pogleda u njega i nabra obrve. Sledećeg dana zemlja s obe strane poče brzo da se menja. Obale počeše da se dižu i postaju stenovite. Uskoro su prolazili kroz brežuljkast kameniti predeo, a na obema obalama dizale su se strme kose pokrivene dubokim čestarima trnja i trnjina i isprepletene kupinama i puzavicama. Iza njih su bile niske istrošene litice, koje su se krunile i kameni dimnjaci sivi, od vremena oronuli, tamni od bršljana. A iza njih dizali su se visoki prevoji oivičeni jelama iskrivljenim od vetra. Primicali su se sivoj brdovitoj oblasti Emin Muila, južnoj granici divlje zemlje. Bilo je mnogo ptica oko grebena i stanovitih odžaka i celoga dana visoko u vazduhu jata su kružila, crna naspram svetlog neba. Dok su toga dana ležali u logoru, Aragorn je sumnjičavo posmatrao te letove, pitajući se nije li Golum izvao kakvo nevaljalstvo, pa vest o njihovom putovanju sada kruži divljinom. Kasnije, dok je sunce zalazilo, a družina se budila i spremala da ponovo krene, on otkri jedno tamno mesto naspram svetlosti što se gasila. Neku veliku pticu, visoko i daleko, koja je čas šestarila, čas letela dalje lagano ka jugu. Šta je to, Legolase? Zapita on pokazujući ka severnom nebu. Je li to kako ja držim orao? Da, reče Legolas, to je jedan orao koji lovi. Pitam se šta to predskazuje. On je daleko od planina. Nećemo poći dok se sasvim ne smrkne, reče Aragorn. Dođe osma noć njihovog putovanja. Bila je tiha i bez vetra. Sivi istočni vetar je minuo. U bledi zalazak sunca rano je zašao srp meseca, ali nebo je bilo čisto nad njima,
I mada su se daleko na jugu prostirala velika polja oblaka koja su još slabašno svetila, zvezde su treperile jasno. Hajde, reče Aragorn, rizikovat ćemo još jedno putovanje noću. Stižemo do područja reke koje ja ne poznajem dobro, jer nikada ranije nisam vodom putovao po ovim krajevima, ne odavde do brzaka San Gebira. Ali ako se ne varam u računu, oni su još mnogo milja napred. Ipak ima opasnih mesta, čak i pre no što dođemo tamo. Stene i kameniti sprudovi u struji. Moramo budno održavati stražu i ne pokušavati da veslamo brzo. Semu je u vodećem čamcu dat posao stražara. On je legao napred zureći u tminu. Noć je postala tamna, ali zvezde nad njima su neobično blistale i bilo je svetlucanja na površini reke. Približavala se ponoć i oni su plutali neko vreme, jedva se prihvatajući vesela, kad Sam zavika iznenada. Samo nekoliko jardi napred dizala su se u struji tamna obličja i on je čuo kovitlanje brzaka. Bila je tu jedna brza struja koja je zanosila nalevo prema istočnoj obali gde je put bio čist. Zaneti u stranu putnici su videli sada veoma blizu bledu penu reke kako udara o oštre stene isturene daleko u vodu kao čeljust. Čamci su plovili zbijeni. Hej Aragorne, povika Boromir kad je njegov čamac udario u vodeći. Ovo je ludilo, ne smemo se usuditi na brzake noću. A nikakav čamac ne može odoleti San Gebiru, bila noć ili dan. Nazad, nazad, vikao je Aragorn. Okreći, okreći ako možeš. On zari svoje veslo u vodu nastojeći da održi čamac i okrene ga. Pogrešio sam u računu, reče on Frodu. Nisam znao da smo dospeli ovako daleko. Anduin teče brže nego što sam mislio. San Gebir mora već biti blizu. S velikim naporom zaustavili su čamce i lagano ih obuzdali, ali isprva su uspeli tek nešto malo da napreduju nasuprot struji, a stalno su zanosili sve bliže i bliže istočnoj obali. Sada tamna i kobna, ona se dizala u noći. Svi zajedno veslajte, povika Boromir. Veslajte ili ćemo biti naterani na sprudove. Još dok je to govorio, Frodo oseti kako kobilica ispod njega stružao kamen. U tom času začu se fijuk tetiva. Nekoliko strela prozvižda preko njih, a neke padoše i među njih. Jedna pogodi Froda među ramena i on posrnu sa krikom, ispustivši veslo, ali strela se odbi, umrtvljena njegovom skrivenom verižnjačom. Druga prođe kroz Aragornovu kapuljaču, a treća se zabije u ivicu drugog čamca, blizu šake veselog. Sve mu se učini da nazire crne prilike kako trče tamo amo po šljunkovitim sprudovima pod istočnom obalom. Izgledale su veoma blizu. Irh, reče Legolas prelazeći na svoj jezik. Golumovo deo, kladilo bi se, reče Sam Frodu. Je lepo mesto za izbor jašta? Reka se izgleda namerila da nas odnese pravo njima u šake. Oni se poviše napred, tegobno veslujući. Čak im se i Sam priključio. Svakoga časa očekivali su da osete ujed crnorepih strela. Mnogi su prozviždali iznad njih ili ustrelile vodu u blizini, ali pogodaka više nije bilo. Bilo je mračno, ali ne previše mračno za noćovide oči orka, a pri svetlucanju zvezda mora da su svojim lukavim neprijateljima nudili neki cilj, osim ako su sivi ogrtači iz Lorijena i sivo drvo čamaca bilin izrade porazili zlobu strelaca od Mordora. Zamak za zamahom napredovali su oni dalje. U tami je bilo teško biti siguran da se uopšte miču, ali lagano kovitlanje vode oslabi, a senka istočne obale utopi se nazad u noć. Na posledku, koliko su mogli da procene, dosegli su ponovo središte struje i izveli čamce na izvesnu daljinu od isturenih stena. Potom, napola okrećući ih, oni potereše svom snagom ka zapadnoj obali. Pod senkom žbunja koje se nadnosilo nad vodu, zastadoše i odahnuše. Legolas ispusti veslu i uze luk koji je donao iz Lorijena. Onda skoči na obalu i ispe se nekoliko koraka uz nasip. Nateže luk, namesti strelu i okrete se, oštro gledajući nazad preko reke u tminu. Preko vode dopirali su kreštavi krici, ali ništa se nije moglo videti. Frodo pogleda u vilovnjaka kako stoji visok iznad njega i oštro osmatra u noći tražeći metu za streljanje. Njegova glava bila je tamna, okrunjena jasnim belim zvezdama koje su sjale u crnim dubinama neba u pozadini. Ali sa juga velike oblaci zajedriše napred, šaljući tamne prethodnike u zvezdana polja. Iznenadan strah spusti se na družinu. Elbereth Githoniel, uzdahnu Legolas kad je pogledao gore. Još dok je gledao, neko tamno obličje kao oblak, a ipak ne oblak jer se kretalo mnogo brže, dođe iz crnila na jugu i pohita prema družini, pomračujući svu svetlost dok je prilazilo. Uskoro to se pojavi. Kao neko veliko krilato stvorenje, crni od provalije u noći. Divlji glasovi digoše se da ga pozdrave sa druge strane vode. Frodo oseti kako ga prožima iznenadna jeza i grabi mu srce. Neka smrtonosna hladnoća kao sećanje na staru ranu bila mu je u ramenu.
On se zgrči dole kao da hoće da se sakrije. Iznenada veliki luk iz Lorijena zapeva. Vrištavo krete strela sa vilovnjačke tetive. Frodo pogleda gore. Skoro nad njim krilato obličje skrenu. Začu se neprijatan graktavi vrisak kad je to palo iz vazduha i nestalo dole u tmini istočne obale. Nebo je ponovo bilo čisto. Začu se metež mnogih udaljenih glasova, kletve i jadikovke u tami, a onda tišina. Te noći ni strela ni krik ne dođoše više s istoka. Posle nekog vremena Aragorn povede čamce nazad uz struju. Kako pipajući tražili su put ivicom vode, dok ne nađoše jedan mali plitak zaton. Nekoliko niskih drveta raslo je blizu vode, a iza njih se dizala strma kamenita obala. Ovde družina odluči da ostane i čeka zoru. Bilo je beskorisno pokušavati da odu dalje tokom noći. Nisu načinili logor ni zapalili vatru, nego su ležali sklupčeni u čamcima, ukotljenim blizu jedan drugome. Slava Luku Galadrielinom i ruci i oku Legolasovom, reče Gimli žvaćući tanak kolačić Lembasa. Bio ono silan pogodak u tami, moj prijatelju. Ali ko može znati šta je pogodio, reče Legolas. Ja ne, reče Gimli, ali srećan sam što ta senka nije došla bliže. Nije mi se dopadala uopšte. Previše me je podsjećala na senku Moriji, senku Balrogovu. Dovrši on šapatom. To nije bio Balrog, reče Frodo, još dršćući od studeni koja ga je bila obuzela. To je bilo nešto hladnije. Ja mislim da je to bio... Onda zastade i začuta. Šta misliš? Upita Boromir živo, naginjući se iz svog čamca kao da pokušava da nazre Frodovo lice. Ja mislim... Ne, neću da kažem, odgovori Frodo. Šta god je bilo, njegov pad užasno je naše neprijatelje. Tako izgleda, reče Aragorn. A ipak, gde su oni i koliko ih je i šta će sledeće učiniti, mi ne znamo. Ovu noć moramo svi probdeti. Tama nas skriva sada. Ali šta će dan pokazati, ko može reći? Neka vam oružje bude pri ruci. Sam je sedeo kuckajući ritmično držak mača kao da broji na prste i gleda u nebo. To je veoma čudno, promrmljao je on. Mesec je isti u okrugu i u divljoj zemlji. Ili bi trebalo da jeste. Ali on je ili poremetio red, ili ja Dibidus grešim u mojem računu. Vi ćete se setiti, gospodine Frodo, da je mesec nestajao kad smo leželi na fletu, gore na onom drvetu. Bilo je na nedelju od punog meseca, računam. A bili smo sedmicu na putu prošle noći, kad evo ti gde iskače mlad mesec, tanak kao i sečen okat, kao da uopšte nismo proveli nikoje vreme u vilovnjačkoj zemlji. Pa ja se sećam tri noći tamo zasigurno, i čini mi se da pamtim još nekoliko, ali zakleo bi se da to nikako nije bio čitav mesec dana. Svako bi pomislio da vreme tamo ne prolazi. Možda je tako, reče Frodo. U toj zemlji možda bili smo u vremenu koje je drugde odavno prošlo, dok nas Srebrotok nije doneo nazad do Anduina. Mislim da se nismo vratili vremenu koje protiče u zemljama smrtnih do Velikog mora. Ali ja se ne sećam nikakvog meseca, bio on mlad ili star, u Karaš-Galadonu, samo zvezda preko noći i sunca danju. Legolas se pomeri u čamcu. Ne, vreme ne zastaje nikada, reče on, ali promene i rastenja nisu u svim stvarima i mestima isti. Za vilovnjake svet se kreće, i kreće se veoma brzo i veoma sporo. Brzo jer oni sami se malo menjaju, a sve drugo proleće. To je bolno za njih. Sporo jer oni ne računaju godine što protiču, ne za same sebe. Doba koja prolaze samo su talasići večno ponavljani u dugom, dugom toku. A ipak, sve stvari pod sunce moraju se konačno istrošiti do nekog kraja. Ali to trošenje je sporo u Lorijenu, reče Frodo. Moć gospodaričina je nad tim. Bogati su časovi, iako se kratki čine, u Karaš-Galadonu, gde Galadriela vlada vilim prstenom. To ne bi trebalo reći izvan Lorijena, čak ni meni, reče Aragorn. Ne reci ništa više o tome, ali tako je, Seme. U toj zemlji si izgubio račun. Tamo je vreme proricalo brzo pokraj nas, kao za vilovnjake. Stari je mesec iščezao, a novi mesec rastao i kopnio, dok smo mi bili tamo. A juče, jedan novi mesec je došao. Zima je skoro prošla. Vreme teče dalje ka jednom proleću sa malo nade. Noć je prošla tiho. Nikakav zvuk ni doziv nisu se više čuli preko vode. Putnici zgrčeni u svojim čamcima osjećali su menjanje vremena. Vazduh je postao topao i nepomičan ispod velikih vlažnih oblaka koji su doplovili od juga i dalekog drveća. Naleti reke preko stenja brzaka kao da su bili glasniji i bliži. Sa grančica drveća nad njima poče da kaplje. Kada je dan došao, raspoloženje sveta oko njih postalo je meko i tužno. Lagano zora naraste do blede svetlosti, razasute i bez senki. Izmaglica je bila na reci, a bela magla zastirala je obalu. Druga obala nije se videla. Ne mogu da podnese maglu, reče Sam, ali ova izgleda zgodna.
Sad možda možemo da odemo, a da nas oni prokleti bauci ne vide. Možda je tako, reče Aragorn, ali bit će teško naći put, osim ako se magla malo podigne kasnije. A mi moramo naći taj put, ako hoćemo da prođemo Sarngebir i dođemo do Emin Muila. Ne vidim zašto bismo prolazili brzaki ili pratili reku ikuda dalje, reče Boromir. Ako Emin Muil leži ispred nas, onda možemo da napustimo ove tesne čunove i udarimo na zapad i prema jugu, dok ne stignemo do Entvoša i pređemo u moju zemlju. Možemo ako idemo za Minas Tirith, reče Aragorn, ali to još nije dogovoreno, a takav pravac može biti opasniji nego što zvuči. Dolina Entvoša je ravna i puna baruština, a magla je tamo smrtna opasnost za one koji idu pešice i natovareni. Ja ne bih ostavljao čamce dok ne moramo. Reka je bar staza koja se ne može promašiti. Ali neprijatelj drži istočnu obalu, prigovori Boromir. A čak i ako prođeš kapije Argonatske i stigneš bez uznemiravanja do Tindroka, šta ćeš onda? Da skočeš niz vodopad i nađeš se u baruštinama? Ne, odvrati Aragorn. Reci radije da ćemo nositi čamce starim putem do podnožja Raurosa, a tamo se prihvatiti vode ponovo. Zar ti ne znaš, Boromire, ili zar želiš da zaboraviš severne stepenike i visoko sedište na Amunhenu, načinjeno u danima velikih kraljeva? Ja bar nauman sam da stanem na to uzvišeno mesto ponovo, pre no što odlučimo daljem pravcu. Tamo ćemo možda videti neki znak koji će nas voditi. Boromir je dugo istrajao protiv ovog izbora, ali kad je postalo očito da će Frodo slediti Aragorna kud god ovaj išao, on popusti. Nije način ljudi od Minas Tirita da ostave svoje prijatelje u nuždi, reče on, a vama će trebati moja snaga ako vam ikada stići do Tindroka. Do tog visokog ostrava ja ću ići, ali nikuda dalje. Tamo će okrenuti ka svome domu, sam ako moja pomoć nije zaslužila da bude nagrađena nekim društvom. Dan je rastao, a magla se malo podigla. Odlučeno je bilo da Aragorn i Legolas odmah krenu napred obalom, dok ostali ostaju kraj čamaca. Aragorn se nadao da će naći neki put kojim bi mogli nositi svoje čamce i svoj prtljak do mirnije vode iza brzaka. Čamci vilovnjaka ne tonu možda, reče on, ali to ne dokazuje da bismo mi živi prošli kroz Sarngebir. Niko to još nije učinio. Nikakav put nisu ljudi Gondora načinili u ovoj oblasti, jer čak i u njihovim velikim danima vlast im nije dosezala uz Anduin dalje od Emin Muila. Ali ima jedan teretni put negde na zapadnoj obali, ako uspem da ga nađem. On još nije mogao propasti jer laki čamci znali su da putuju od divlje zemlje dole do Osgiliata. I još su to činili do pre nekoliko godina, kada su orci od Mordora počeli da se množe. Retko je za mog života ikakav čamac stizao sa severa, a orci lutaju po istočnoj obali, reče Boromir. Ako krenete napred, opasnost će raći sa svakom miljom, čak i ako nađete neku stazu. Opasnost leži pred nama na svakom putu ka jugu, odgovori Aragorn. Čekajte nas jedan dan. Ako se ne vratimo u tom roku, znaćete da nas je zaista snašlo zlo. Onda morate izabrati novoga vođu i pratiti ga što bolje možete. Teška srca Frodo je gledao Aragorna i Legolasa kako se uspinju strmom obalom i nestaju u izmaglicama, ali njegov strah pokazao se neosnovanim. Svega 2 ili 3 časa su prošla i jedva da je bilo podne, kad se novite prilike istraživača ponovo pojaviše. Sve je dobro, reče Aragorn dok se s mukom spušta obalom. Postoji jedna staza i ona vodi ka dobrom pristaništu koja je još podobna za upotrebu. Daljina nije velika. Vrh brzaka je samo na pola milje niže od nas, a oni su jedva nešto duži od milje. Nedaleko ispod njih tok ponovo postaje čisti gladak, iako brz. Naš najteži posao biće da prenesemo čamce i prtljak do starog teretnog puta, ali on je podaleko od vode i ide zavetrinom jedne litice na furlong ili nešto više od obale. Nismo našli gde leži severno pristanište. Ako se još drži, mora da smo ga prošli juče u noći. Mogli bismo se mučiti daleko u stok, a ipak ga promašiti u ovoj magli. Bojim se da sada moramo ostaviti reku i krenuti ka teretnom putu što brže možemo. To ne bi bilo lako čak ni da smo svi ljudi, reče Boromir. Ipak, takvi kakvi jesmo, mi ćemo pokušati, reče Aragorn. Svakako hoćemo, reče Gimli. Mnogi ljudi zaostaju na teškom putu dok patuljak ide dalje, bio teret dvostruko njegove težine, gospodaru Boromire. Posao se pokazao kao zaista težak, a ipak je na kraju obavljen. Teret su iznali iz čamaca i doneli na vrh uspona gde je bilo zaravnjenog prostora. Onda su i čamce izvukli iz vode i doneli i gore. Bili su mnogo lakši nego što iko očekivao. Od kakvog drveća iz vilovnjačke zemlje su načinjeni, to čak ni Legolas nije znao. Ali drvo je bilo otporno, a ipak začuđujuće lako. Veseli i Pipin mogli su sami da nose svoj čamac sa lakoćom po zaravni. Ipak, zahtevalo je snagu 2 čoveka da ih dignu i prevuku terenom kojim je družina sad imala da pređe. Tle se uspinjalo dalje od reke,
pustoš od ogromnih izoljenih krečnjačkih stena sa mnogo rupa skrivenih travom i žbunovima. Bilo je tu čestara kupine i okomitih uvila, a tu i tamo i močvarnih lokvi u koje su priticale vode sa terasa dublje u unutrašnjosti. Jedan za drugim Boromir i Aragorn su nosili čamce, dok su se ostali mučili i vukli za njima sa prtljagom. Konačno, sve je bilo preneseno i smešteno na teretni put. Potom, uz malo daljih smetnji, ako se izuzmu trnjaci i odvaljeno kamenje, oni kretoše svi zajedno napred. Magla je još visila u velovima na stanovitom zidu koji se krunio, a levo od njih izmaglica je skrivala reku. Mogli su da je čuvan kako nadire i peni se preko oštrih sprudova i kamenitih zuba Sarngebira, ali nisu mogli da je vide. Dva puta su obavili taj put preno što je sve bezbedno preneto do južnog pristaništa. Tu je teretni put, okrenuši nazad ka vodi, išao blago naniže do jednog plitkog malog tišaka koji kao da je bio izdubljen u obali reke, ne rukom, nego vodom što se vrtložila naniže od Sarngebira, boreći se sa niskim kejom od stene koji je zalazio nešto malo u vodenu struju. Iza njega obala se dizala okomito u jednu sivu liticu i nije bilo daljeg prolaza za pešake. Već je kratko popodne bilo prošlo i nejasan oblačni sumrak se skupljao. Oni su sedeli pokraj vode slušajući nasrtanje reke i urlanje brzaka skrivenih u izmaglici. Bili su umorni i sanjivi, a srca su im bila isto tako mračna kao i taj umirući dan. Pa ovde smo i tu moramo provesti sledeću noć, reče Boromir. Potreba nam je san, čak i ako je Aragorn imao nameru da prođe kapije Argonatske noću. Svi smo previše umorni. Osim nema sumnje našeg izdržljivog patuljka. Gimli ne dade nikakav odgovor. Dremao je sedeći. Odmorimo se koliko možemo sada, reče Aragorn. Sutra moramo ponovo putovati danju, osim ako se vreme još jednom promeni i obmane nas. Imaćemo dobru priliku da se provučemo neviđeni od ma kakvih očiju na istočnoj obali. Ali noćas po dvojica moraju zajedno stražariti u smenama, 3 časa sna, a 1 na stražu. Te noći nije se desilo ništa gore od kratkog rominjanja kišice na sat pred zoru. Čim se potpuno razdanilo, oni kretoše. Magla se već proređivala. Držali su se što su mogli bliže zapadnoj strani i videli su nerazgovetne oblike niskih brda kako se dižu sve više, senovite zidove sa podnožjem u žurnoj reci. Sredinom jutra oblaci se spustiše i poče da pada jaka kiša. Oni navukoše kožne prekrivače preko čamaca da preduprede potapanje i išli su dalje nošeni vodom. Malo se moglo videti ispred ili oko njih kroz sive zastore. Kiša međutim nije trajala dugo. Lagano nebo nad njima postade svetlije, a onda iznenada oblaci se raziđoše i njihovi rubovi odvukoše se na sever uz reku. Magle i izmaglice nestadoše. Pred putnicima je ležala široka jaruga sa grdnim kamenitim stranama za koje se na kamenim gredama i uzanim pukotinama grčevito držalo nekoliko iskrivljenih drveta. Kanal postade uži, a reka brža. Hitali su dalje sa malo nade za zastanak ili okretanje šta god sreli napred. Iznad njih je bila staza od bledo plavog neba, oko njih tamna nacenjena reka, a ispred njih, zaklanjajući sunce, crna dizala su se brda Emin Muila u kojima se nikakav prolaz nije video. Frodo, piljeći napred, ugleda u daljini dve velike stene kako se primiču. Izgledale su kao velike kule ili stubovi. Visoke, okomite i zloslutne stajale su one sa obe strane toka. Jedan uzani prodor pojavi se između njih i reka ponese čamce prema njemu. Gledajte, Argonate, stubove kraljeva, povika Aragorn. Uskoro ćemo proći kroz njih. Držite čamce poravnato i što možete dalje jedan iza drugoga. Držite se sredine toka. Dok je Frodo nošen strujom išao prema njima, veliki stubovi dizali su se kao kule njemu u susret. Kao gorostasi su mu izgledali, silne sive prilike, čutljive ali preteće. Onda vide da su oni zaista izrađeni i oblikovani. Umetnost i moć starine delale su na njima. I još su oni, kroz sunce i kiša zaboravljenih godina, čuvali moćno obličje u koje su bili isklesani. Na ogromnim postoljima s osnovom u dubokim vodama stajala su dva džinovska kralja od kamena. Još su se napuklih obrva zamagljenim očima mrgodili na sever. Leva ruka kod obojice bila je podignuta sa dlanom upolje u gestu upozorenja. U obe desne šake bile su sekire. Na obema glavama bio je kalpak koji se odronjavao i kruna. Veliku moć i veličanstvenost još su čuvali ti nemi stražari jednog davno iščezlog kraljevstva. Poštovanje i strah obuzeše Froda i on se zguri uzdrhtao, zatvarajući oči i ne usuđujući se da pogleda naviše kada se čamac primakao. Čak i Boromir prignu glavu dok su čamci hujali pored njih, slabašni i leteći kao mali listovi pod trajnom senkom stražara Numenora. Tako oni zađoše u tamni bezdan kapija.
Okomite su se dizale strašne litice do neslućenih visina s obe strane. Daleko od njih bilo je maglovito nebo. Crne vode urlale su i odjekivale, a veter je kričao preko njih. Frodo, saginjući se do samih kolena, ču Sema napred kako mrmlja i ječi. Kakvo mesto, kakvo grozomorno mesto, samo da se izvučem iz ovog čamca. Više neću okvasiti ni nožne prste u nekakvoj lokvi, a kamoli u reci. Ne plaši se, reče jedan čudan glas iza njega. Frodo se osvrte i vide Stridera, a opet ne Stridera, jer vremenom išibani šumar nije više bio tu. Na krmi je sedeo Aragorn, sin Aratornov, ponosit i uspravan, vodeći čamac uvežbanim zaveslajima. Njegova kapuljača bila je zabačena, a tamna kosa lepršala je na vetru i neka svetlost bila mu je u očima. Jedan kralj se vraćao iz gnanstva u sopstvenu zemlju. Ne plaši se, reče on. Dugo sam ja želeo da pogledam obličje Izildure i Anariona, mojih otaca od starine. Pod njihovom senkom Elesar Vilin Kameni, sin Aratorna, od doma Valandila, sina Izildurovog, nema čega da se plaši. Onda svetlost njegovih očiju utrnu i on progovori samome sebi. Da je samo Gandalf ovde. Kako moje srce žudi za Minas Anorom i zidinama moga grada. Ali kamo ću sada? Beznan je bio dug i mračan, ispunjen šumom vetra i sunovratne vode i kamena što odjekuje. On je malo savijao prema zapadu, tako da je isprava sve napred bilo tamno. Ali ubrzo Frodo ugleda jedan visok prodor svetlosti koji je stalno rastao. Ovaj se hitro primače iznenada čamci izleteše kroz njega napolje u prostranu i čistu svetlost. Sunce već odavno iza podneva sjalo je na vetrovitom nebu. Ograđene vode raširiše se u dugo ovalno jezero. Bledi Nenhitel, okružen okomitim sivim brdima čije su padine bile odenute u drveće, a glave gole i hladno blistave pod svetlošću sunca. Na udaljenom južnom kraju dizala su se tri vrha. Središnji je stajao nešto ispred drugih i izdvojen od njih, ostrvo u vodama, oko koga je reka svijela blede svetlucave ruke. Udaljen ali dubok, uz vetar dopre hučni zvuk, kao valjanje grmljavina u daljini. Gledajte, Tol Brandir, reče Aragorn, pokazujući na jug ka visokom vrhu. Levo je Amon Lau, a desno Amon Hen. Brda sluha i vida. U danima velike kraljeva visoka su sedišta bila na njima, i straža je držana tamo. Ali rečeno je da nikada noga čoveka ni životinje nije kročila na Tol Brandir. Preno što senka noći padne, mi ćemo doći do njih. Čujem beskonačni glas Raurosa kako doziva. Družina počinu neko vreme plutajući ka jugu, nošena strujem koja je proticala sredinom jezera. Pojeli su nešto hrane, a onda se prihvatili vesala i požurili svojim putem. Padine zapadnih brda pale su u senku, a sunce je postalo okruglo i crveno. Tu i tamo izvirivala je koja magličasta zvezda. Tri vrha dizala su se pred njima, tamneći u sumraku. Rauros je rikao snažnim glasom. Noć je već bila polegla po vodi kada su putnici konačno stigli pod senku bregova. Deseti dan njihovog putovanja se okončao. Divlja zemlja bila je iza njih. Nisu mogli dalje, pre no što odaberu istočni ili zapadni put. Poslednji stupanj poduhvata bio je pred njima.